Dobar dan, dragi gledalci. Ko o čemu, ja o vremenu. Tema spoljne unutrašnje temperature. Dok su bili kišoviti prolesni dani, kukali smo jao kaćeo i to sunce. Sad je stiglo sunce, sad kukamo, daj Bože, malo kiše. E, znamo već unapred šta ću da kažem, a to je, sa prirodom se ne može igrati. Nažalost, takva su vremena. I naravno, u takvim toplim vremenima, kada se živa diže čak i do plus 38, negde kažu da je i plus 40, no ne možemo sada da nagađamo jer nisam Baba Vanga. Želim samo da kažem da u gostima imamo Branislavu Pantelić koja će nama i vama da kazuje šta i kako raditi sa stokom u ovim trenucima. Naravno, svima ko ide ili gmiže ili se nalazi pod zemljom ili iznad zemlje ili na drveću visoke ili niske temperature ipak utiču na zdravlje i opšte uzevši na raspoloženje. Nije sve jedno, Boga mi, onima koji imaju nekoliko desetina ili na stotine grla stoke, posebno u ravničarskim delovima, a još ako nemaju pojilišta adekvatna, onako kako to izahtevaju pravila za stoku, onda su tu ozbiljni problemi. Naravno, o problemima ćemo malo kasnije, a u uvodnom smislu, normalno, mi ćemo dati reč našoj gošći, koja će da vama savjetuje šta raditi u ovim trenucima. Dobar dan i dobro došli u našoj emisiji. Vi ste, eto, što se kaže, dobro došli u ovim trenucima kad ne znamo šta ćemo sa sobom od vrućine, a moramo da čuvamo sve što nas okružuje, posebno ipak stočni fond treba očuvati i naravno prema njima se treba ponašati u skladu da im zdravlje bude takođe na jednom nivou. Visoke su temperature, prognoze su, bit će možda 2-3 dana padavine, pa opet isto tako, za juli i avgust isto predvidajući će biti visoke temperature, ali s jedne strane privodi se kraju žetva ječma, sada će žito, usput normalno stvari drugi poljoprivredni radovi se obavljaju, a Branka, da mi dođemo sada kod naše stoke, šta je ono što vi sada savjetujete? Izvolite, ja vam prepuštam reč. Pa, hvala vam na ovom lepom uvodu. Naravno da nam je sunce izmamilo osmeh, ali sunce ume da pretera kao i mi, eto, nekada kada zimi založimo. Često volim, ili volim da kažem svojim proizvođačima, farmerima, jer njihovu stoku i njihove životinje gledam kao svoje, gledajte da izbegnete leti, da im dajete ono što će, ono za jelo, što će kada jedu, da im podstakne još veću produkciju toplotne energije. Znači, treba da izbegavaju konzervisanu hranu, po mogućnosti da jedu što više zelene hrane i ono što ste ukazali, na što ste ukazali, a što je bolna tačka svih naših, da kažem, pogotovo u ravničarskim krajima, naša ravnica se pretvorila u pustinju, još malo pa će čitava polja da prenese vetar ili tornado koji se sve češće javlja i kod nas. Pa preporučujem da ako su životinje vezane, ako ne mogu da izađu napolje, iako su tu veći troškovi, da kažem veliki su troškovi da se ugradi, da kažem, automatska pojilica u objekte, ali ako je moguće da se to učini i to da bude prvo, ništa drugo da se ne radi, samo da se to ugradi. Ako su životinje vezane, svake dve ili svaka dva grla moraju da imaju jednu automatsku pojilicu. Recimo, jedna krava visoke produktivnosti otprilike iskoristi oko 80 litara mleka, popili oko 4 kg mleka za jedan kilogram, odnosno za 1 kg mlijeka iskoristi 4 litre vode. Sad zamislite ako vi nju napajate povremeno ili kaže pojao sam i ujutro pa ću sad pojiti u podne po uveče, koliko je to problematično. Isto tako, ne znači ako životinje idu na pašu i ako nemaju pojilo, kao što ste već istakli napred, životinje prvo što će da urade kada dođu sa paše, prvo će da se guraju
na pojilicu. Ako nemaju pojilicu, nego se opet poji iz kanti, opet će da bude problem, neće uopšte misliti na produkciju mleka. Znači, izbjegavati silažu, pokušati da se obezbedi što veća hladovina. Ako je moguće da se makar na prozore stave mreže za zasenjivanje, ne ispuste se zvuku mreže za zasenjivanje, obične povrtarske, ništa to ne mora da bude skupo, ako već nemamo drveće koje će nam praviti hladovinu. Ne treba da pravimo nove objekte, to je savjet za budućnost. Izbijte zidove, pustite životinje da šetaju po dvorištu, napravite im te mreže za zasenjivanje ili stanite vi kada je podne, znači kada je sunce u zenitu, stanite i pogledajte gde baca sunce, gde bacate senku. U tom pravcu namestite dva stuba i daske ukucajte, jednostavno, i te daske će da prave taman toliku senku da će životinje moći da se sklone. Znači, to su neke ovako, i ako ikako moguće, da dajete što više zelene hrane vašem životinjem. Ima sada mnogi koji su podigli ogromne štale, tako da se izrazim, i sad ima promaje, sve je u redu sad, a nekom je jedno vreme su rekli ne treba da se stoka drži pod, već treba na otvorenom. Sad šta tu sada neki koji su se prešli pa su sredili da bude na otvorenom, a neki koji su u štalama, da li sad ta jedna neujednačena temperatura može da nanose probleme, ono što ste rekli, posebno kod krava? Vidite, krave reaguju na stres već na 20, toplotni taj stres, 24 stepena Celzijusa. I kada dođe 24 stepena Celzijusa, to je za njih jedan toplotni stres, praktično smanjuje se konzumacija hrane, smanjuje se proizvodnja mleka, reprodukcija zastaje, životinje pokušava da se održi u životu. Dobri su i jedni i drugi objekti. I onaj koji dozvoljava, šta bi bilo najbolje? Da imate objekat, nema veze, veliki objekat, te štale gde su životinje puštene, ali da mogu po izboru, po volji, da izađu kad god hoće, jeli, i da uđu po volji. Ako već nemamo tu mogućnost, znači ono što sam rekla, da imaju mreže za sanjivanje kad izađu, ne znam, drveće okolo, daske da prave senku ili na krov da namontirate daske da prave senku, ako imate zatvorene objekte, onda makar da se pokuša na prozore, imamo mi stare neke štale, neki ljudi nemaju nove štale, jeli? Pa su na one prozore obične ventilatore, najobičnije koje možete da kupite i, da kažemo, kod popularnih Kineza ili u našem tržnem centru na otvorenom, jeli, kako od popularnog zoma na Buvljaku, kupite te obične ventilatore, ne montirajte na prozore. Drugo, postoje ventilatori koji rade kao rasprskivači, prave finu sumaglicu, izmaglicu u vidu vodenih kapljica. To bi bilo idealno, ali to su onda već i veće ulaganje, iako jednom kada uložite, to vam se stocruko vrati, jer su životinje tada mirne. Drugo, pokušajte da hranite životinje, ako ta mogućnost postoji, da ih hranite noću ili rano ujutru kada temperature nisu toliko visoke. I uvek ih posmatrajte, one će vam ukazati. Krave su jako osetljive, ali isto tako pernata živina je jako osetljiva. Svinje, pogotovo prasad, krmače sa prasadima. Imala sam priliku da posmatram za vreme jedne smotre kako krmača štiti svoju prasad od toplotnog udara. Koliko su životinje inteligentna bića ili ta majka krmača, koliko uloži truda, oni imaju automatsku pojilicu u tom boksu gde se nalazi krmača sa prasadima. I ona je jednostavno svojom njuškom pritiskala pojilicu i prskala po čitavom tom boksu i prskala svoju prasad. Znači, ona je sama došla do zaključka kako bi to mogla da uradi. Znači, ta fina sumaglica i tako dalje, ako ikako drugačije ne. Životinje će to same rešiti, samo im pružite tu mogućnost. Vi ste danas gošća u 275. emisiji Zrno znanja. Sećam se, bila negde oko 35. 6.
emisija pre par godina. Mi smo bili na jednoj farmi kod Pušina, to je između Bačog Dušanova i Torniša. I kada smo došli, videli smo žute neku jednu masu, gore visi nešto leluja na vetru, kao neki čaševi. Zapitali smo čisto iz radoznalosti, šta mi je ovo? Pa kaže, znate, to je, eto, upošteno rečeno, lepak za muve. Kakav lepak za muve, kaže, za te mušice sitne, da krave, ne znam. I onak procentalno već je gospodin Pušin rekao koliko će se, se kaže, sačuvati mleko i tako dalje. Da li, obzirom da obilazite mnogo, da li su mnogi sledili takav jedan primjer gospodina Pušina i šta sad u ovom trenutku kažete, da li i to isto treba da se na vratima, na salašima, tamo gde je stoka, pa izvolite i o tome da pričate. Pa vidite, treba učiniti sve da su životinje manje nervozne, a prvo treba da delujemo preventivno, znači ne smemo dozvoliti da uopšte muve se i razvili, da bilo koje ovako neki štetni insekt uopšte i krene. Dobro imati te klopke, dobro imati te lepkove, dobro imati to na vratima, razne te feromone, muve idu, hvataju se na ono što je njima interesantno, to njima lepo miriši, nama ne. Ali je najbolje da mi, znači, zoohigijenskim merama, pakovanjem stajnjaka, negovanjem okoline. Zašto ne bi okolina jedne štale ili objekta ili dvorište kada uđete izgledalo svetski ili kako bi ja to rekla, da bude lep travnjak, da bude cveće, da bude drveće i da vi kada uđete, sem ako začujete mukanje ili groktanje ili kukudakanje, uopšte nemate ni utisak da se tu nalazi jedno imanje. Nije stočarstvo danas, a mislim da to nekada davno, kada su naše bake, deke, prababe, pradede, nije to bilo baš tako. Nažalost, imala sam prilike pre 10 godina da dođem na jedno imanje gde sam videla, kako ste vi sad to opisali, ali za nešto drugo, klopku za muve, ali ja mislim zastrašujuće, sir koji se cedi na verandi. To ne sme da se desi. Znači, muve je bilo u tolikoj količini da su one, znate kako se cedi kroz gazu i tako dalje. Znači, to jednostavno, ja sam se uplašila, jer taj sir nema veze. Ako se ne iznosi na prodaju, neko će ga pojesti. A ako životinje, sada se vratimo na ono prvobitno, ako muve stalno napadaju životinje i smetaju ih, krave mašu repom, mašu glavom, da ne kažem mašu ušima. Ako posmatrate konja koji ima jako finu dlaku i finu kožu, vidjet ćete da stalno trza, stalno prolaze drhtaj preko kože. Jednostavno, to je iz tog razloga što ga užasno smeta i nervira. I često, ako treba da pregledam malo bliže tu životinju, a naravno da ću joj prići, moram da pazim kako joj prilazim, jer leti su životinje nervozne, baš zato što misle da je to neki insekat i tako dalje. Desilo mi se da sam jednom prilikom bila neoprezna, uhvatila sam kravu za uši, pa mi ona vratila rogom, jeli? Neke od krava i dan danas imaju rogove, tako da uvek morate da pazite kako. A najvažnije, znači, ta zoohigijena, treba izbjegavati hemiju maksimalno koliko god možemo, da ne koristimo drastične metode. Ili jednostavno, kao što smo pričali možda pre nekoliko nedelja, da pustimo morke, da pustimo kokice, patke, ako imamo to mogućnosti, one će da srede, neće biti ni jedne jedine muve u okolini, to je sigurno. Obzirom da smo već dosta pričali o kravama, ja bih sada, eto, vama se obratio da iznesete i određene savete u smislu poruka što se tiče svinja, neko drži u zatvoru, neko otvoreno, neko ima različite svinje, ne znam, rasa ova, rasa ona, ali svi oni moraju da podnose ove visoke temperature. Pa malo da se osvrnete u jednom savjetodavnom smislu našim farmerima i šta da rade sa novoj toplotom. Pa, svinje su veoma slične nama, mada možda to neko želi da izbegne ili ne želi to da prizna. I svinje su
stvarno osetljive na toplotu i smeta im visoka toplota. Ako žive u objektima koji su prenaseljeni sa slabom ventilacijom, ako imaju rešetkasti pod i lagune, zna se šta je ispod, znači tečna osoka koja često, tek kada se promeni ili kada dođe sledeća grupa svinja, tek onda prazne lagune i ispiraju ih. I to je isto tako kao kada biste vi živeli stalno iznad kanalizacije. Zna se kako bude neprijatno kada vi osetite, kada je neka promena vremena, pa osetite taj neugodan miris kanalizacije. Zamislite kako je krmači sa prasadima, jeli, ili u jednom objektu koji se zove prasilište, gde ako imate 20 krmača i njenih 20 prasadi od svake, jeli, to je 400 duša koje se nalaze u tom objektu. I ako nije dobra ventilacija, ako nije sve podešeno kako treba, vlažnost vazduha, nemaju vodu, prasad nemaju pojelice, to je jako velika greška. Često se susrećem sa tim da farmer kaže pa ima krmača pojelicu, a to nije dovoljno. Znači, prase mora da ima pojelicu na visini na kojoj odgovara tom prasetu. Kao kad imate u vrtićima ili u zabavištima, pa ne znam, toaletna šolja ili WC šolja ili umivaonik, nije na onoj visini kao za odraslog čovjeka. Mora da bude podešeno za taj uzrast koji će koristiti, tako i to za kategoriju životinja koji će to koristiti. I zablude o tome da su svinje prljave, da svinje prave cirkus od objekta, da i tako dalje. Nikada svinja neće uprljati onaj deo objekta gde spava. Zato se objekti prave tako koji će ne može da bude free range ili odgojno otvorenom, da imaju kućice i da žive u zajednicama, jer svinje su jako društvena bića i uopšte im ne smeta, vole da žive u krdu ili u čoporu. Ako već ne možemo to da im obezbedimo, onda treba da im obezbedimo da imaju objekat gde će samo u prednjem delu, tamo gde piju i jedu, da ima rešetke, samo tamo. Tu će da jedu, da piju, obavit će sve što treba, kako ja to im da kažem, i nošu. I vratit će se onaj deo gde je najbolje da bude prostirka od slame. Farmeri kažu to je njima naporno i teško da čiste, da se bave, jeli, sa tim to im višak, da kažem, danas smatruju da im je to opterećenje u poslu, ali zaboravljaju da se dobro, dobrim uvek vraća i da ta životinja će i da bude mirna, da neće biti toliko napadanje ili tuča među njima, da će jednostavno imati jedan lep odnos sa svojim životinjima, ono će na jedan lep način da vrate to. To je ono što, kako ja mislim, da treba da bude. Ako ima mogućnosti da ih puštaju povremeno napolje, onda jednostavno nek se ne boje toga da im stave brljalište, i kako najčešće onda one vole lepo da se uvaljaju i jednostavno naprave jedan zaštitni sloj. I od ektoparazita, znači od muva, kada se uvaljaju u to brljalište u blato, jednostavno on se osuši na njima. I ako izađu napolje, a i ako uđu unutra, posle toga nijedna muva, nijedan ektoparazit suštinski ne može naškoditi, jer to je kao kada gledate u onim afričkim ili gde ona plemena koja jeste to jedan ukras, da kažem, one crtaju po tom blatu, svinje ne crta po tom blatu, ali kada se to osuši na njoj, jednostavno insekt ne može da dođe do njene kože i na taj način se ona štiti. Zato se ona brlja i valja u blato i lepo sačeka da se osuši, onda može mirno i da šeta po suncu, a isto tako je neće ne škoditi nijedan. Već kada smo ovde kod svinja, ja bih sad još nešto zapitao, obzirom da su sad letnje temperature, beton je u mnogim svinjcima i sad dolazi zima, hladno je. Sad mnogi su se žalili kod veterinara u zimskom periodu, svinja kašlje, pa stavljate slame dovoljno, ne stavljamo slame. Sad ta temperaturna je jedna razlika, leti slama, zimi slama. Pa ne bi loše bilo i o tome. Vidite ovako, postoje zablude o slami. Slama je jako dobar toplotni izolator. Kako hladnoće, tako i toplote. Životinje se najprijatnije osjećaju u slami zapravo.
kod prasadi, recimo, i leti, vi ne možete da odgojite prase novorođeno ako ga ne grejete ili ako krmača nije napravila gnezdo, to znači u toj slami, da se zaštiti od hladnoće, jer prasetu ili mladunčetu je hladno. Isto tako, zimi je to još potrebno, znači onda vam zimi treba dopunsko grejanje i slama. Najzdravija je slama i kao toplotni izolator i kao izolator od jednostavno neprijatnih mirisa, škodljivih isparenja koje se nalaze u objektu, jer najbolja apsorbent je zapravo slama. I to su velike zablude, to isto kao i ako je neko posmatrao beduine, oni su u vunenim kaftanima i zimi i leti. Mislim, i u pustinji je hladno, znači, ajde da kažem, bolje da se izlazi možda noću, jeli? I danju i noću su obučeni u vunu. To je najprirodnije nešto što može da vas zaštiti od tih temperaturnih razlika. Lepo im je toplo noću, prijatno se osjećaju, a dan ih isto tako štiti. Ili ako gledate kako ovca štiti svoje jagnje, isto tako, ili kako se one štite, njima ne smije, njima samo glava problem, ajde kažem donekle, ili oči. I one se lepo ovako nameste u krug, sagnu glave dole i štite se. Ili odrasle jedinke prave senku mladuncima i nikad ne treba imati i kod, recimo, pulina koji su, ajde, vezani za stočasto, pa se osvećam na njih, ošišaju ih skroz, leti je da im ne bude toplo, napravi medveđu uslugu, skinu im dlaku sa očiju, to je jako loše, zato što onda to jako blješteće sunce škodi očima. Zato je priroda to tako napravila. Ne treba remetiti prirodu. Kako je priroda dala, tako treba da bude što bliže ono kako mi te životinje gajimo. I naša redakcija Zrno znanja pridružuje se vama, obzirom da smo mi, eto, imamo zaštitni znak Eko televizije. Ovdje ste vrlo nešto napomenuli. Ja sad moram malo da učinim jedan vremeplov potez. Bio sam u Kazahstanu, srednji deo Azije, na granici između Rusije i Kine, i bili smo jedno 500 metara nadmorske visine i vidimo ljude nose velike, kao sombrero šešire, od ozgo čista koža, a ispod vuna. I pitam je onog mog kolegu, rekao, pa šta je, on njemu nije toplo. Kaže, kakvi toplo, štiti. A ja sam bio bez kape. Ja mislim, sad će on biti znoja, ja, ajde da vidim da pogledam, kada ono ništa. Milina kaže, jedna da nije toga, oni bi imali problema. Evo, čak i tamo potvrđeno je, ja sam to i osjetio, ovo što sad i vi sami pričate. Kako mi nešto činimo sa životinjama, a neprirodno je. Bolje se pridružiti. Koke, kokoške, pernate životinjice. Znamo, ako nema onaj njihov crep, tako da se izradi s onim rupama i pilići, svi kljun dakću, ono što se kaže. No, i o tome malo da popravim. Pa vidite, sve životinje, kao što sam rekla, svima morate da pružite, znači da uvek imaju leti najviše i zim je to potrebno, ali leti pogotovo, da kad god toj životinji, tom živom biću, padne na pamet da pije vodu, onda da je pije. Ja kažem, jako je loš običaj na našim salašima, na našim imanjima i u Vojvodine, pa i širom. Imala sam prilike da obiđem i krajnji jug i tako dalje. I videla sam ono što je pogrešno. Pa kaže, pojio sam ih ujutru, pa pojiću ih u podne ili kad dođu sa paša, onda će da piju. Ne. Isto tako i kod kokica ili kod druge pernate životinje, da ne govorim o ovim koji su vezane za vodu donekle, ali guske, patke i tako dalje, moraju da imaju vodu kad god im padne na pamet da pije. Znači, i to što vi kažete, te glinene posude sa rupicama, ili nema veze, može to da bude i lavorčić, može da bude šta god, možete ga ukopati malo onako u zemlju, ako nemate drugačije, ako ima mogućnost da izađu napolje, to je najbolje. To se moderno kaže free range, ali bez ikakvog objekta, samo toliko da uđe unutra da može da odspava ili baš ako je nepogoda da se skloni. I drugo što, kokicama morate da obezbedite da imaju, da se kupaju u pesku. Znači, bez toga, kao da ste ih uskratili, presekli im nešto
morate im to omogućiti da se kupaju u pesku, jer tako čiste i perje i čiste se od parazita. I sve to mora da bude u higijenskim onim okvirima. I isto tako morate im dati taj mleveni granit i tako dalje, da bi mogle da vare ono zrnevlje zapravo, znate, onaj mišićni želudac, polakav želudac, ali kada one kljuckaju ono zrnevlje, pa da mogu to lepo da vare. Moraju imati te neke stvari koje one kada vidite vi po dvorištu, zato kažu free range, treba ih pustiti, one lepo kljuckaju, pa mislite, Bože, pa ono, šta ona tu nađe? Pa nađe jednom kamenčić, jednom zrnce, jednom crvića, pa jednom kukuruz, jednom ko zna šta. I svaki put kad kljucne, ona je nešto našla i videla nešto što se njoj dopalo. Znači i voda i kupalište i, da kažem, kupanjac u pesku. Sve je to za njih jako važno. Iako imate kokice i imate, nema veze, ono, znate, ajde da kažem, kad se iznese taj stajnjak i tako dalje, iako tu koke mogu negde da se umešaju, sigurno nećete imati muva. Što se tiče jaja, sad, da li tu, ne daj Bože, ti tu, da se izrazim, toplotni udar, da li utiče na kvalitet jaja? Sve utiče na kvalitet jaja. Ne znam da li znate, većina verovatno ljudi zna zašto je koki, bez obzira da li je unutra ili napolje, potrebno 8 sati mraka. Zato što u stvari svaka koka sprema sledeće jaje u toku noći. Onda ga ona, da kažem, sprema da ga snese radno ujutru, pa čujete opšte kokodakanje i uzbunu u kokošinjcu, pa kaže snela koka jedno jaje, jeli? Sve je ovo vezano. Visoka temperatura, neke stresne situacije koje mogu, sve to može da izazove i smanjenje nosivosti, ne daj Bože može da izazove to da uginu od toplotnog udara ako ne pazimo, a to bi nam bila najveća, jeli, ajde da kažem, šteta. I one kokice koje su ne ove, da kažem, hibridne ili tako dalje, one su se mitarile u određenom periodu godine, onda smo znali tada nema nošenja jaja, kada promene perje, jer ne mogu da se bave, ne mogu da nadoknade sve to. Nakon tog perioda opet imate redovno nošenje jaja, to je obično vezano bilo, eto tako, za proleće, za lepo vreme, kada su mogli da izađu napolje na sunce. Znači, ništa ne može da nadoknadi snagu sunca i lepotu proleća, ili da kažem, svetlosti. Kada počne da bude duži dan, onda počinje sve da se budi u prirodi. Ali kada sunce ovako, što kaže, kada počne ovako, kada postane ovako visoke temperature, i ne smemo zaboraviti da je ipak i u našem kraju došlo do klimatskih poremećaja, odnosno do promene klima, ima sve manje kiša ili ih ima mnogo u jednom periodu, pa onda u sledećih mesec, dva, jedva po koja kap. Pa onda sada i mi, ja znam, ranije nisam pričala o tome kakvo je vreme, a sad svaka druga reč, kad će kiša ili, kako ste rekli, kad će sunce, pa ko o čemu i mi, ko Englezi o vremenu. Jednostavno, našem ovom delu gde je bila umerena kontinentalna klima, nismo se mi mnogo bavili. Znali smo sada je, jeli, proleće, pa leto, pa jesen, pa zima. Sada mi praktično imamo dva godišnje doba. Ja mislim jesen i proleće, odnosno i leto. Ja mislim da to što imamo zime, to čak i nije zima. I sad takođe vrlo važno pitanje. Kako da izbjegnemo svađe ili rasprave ili ljutne u kućana? Stariji kažu niste promenili vodu, mlađi kažu jesmo, deca kažu baš nas briga, mi volimo papagaja, onaj kaže mi volimo petlića, onaj kaže mače, kuče, ovo ono. Sada uđemo sad u stanove i sad oni koji neguju te domaće svoje ljubimce. I njima je isto tako, što se kaže, toplo kao i nama, i higijena i odnos prema tim domaćim životinjama u ovim pretoplim danima. Naravno da ne smemo da zaboravimo i na naše kućne ljubimce, i na papagaje, i na druge ptičice koje gajimo, i na ribice, na koje isto tako ne treba zaboraviti, bez obzira, pa kaže, dobro, ona je u vodi, svejedno, treba joj prati filter, treba joj dosipati vodu,
jer voda je jako brzo, ako obratite pažnju, otprilike 2 do 3 litre vode ispari iz akvarijuma u toku možda nekad, ne baš jednog dana, ali za dan i po. To znam iz iskustva, imamo veliku zlatnu ribicu koja se zove Mica. Recimo, mi iz našeg ili gledajući neko moje iskustvo, našem psu svaki put promenimo vodu kada smatramo da je to potrebno ili kada vidimo da je popio mnogo ili kad treba da se osveži. Naravno, ne treba životinje voditi po najvećem suncu u šetnju. Drugo što je sada postalo moda, pošto su svi hoće da budu fancy, da se bave sportom, pa to pokušavaju da rade sa svojim životinjama i onda ih istrčavaju u nevreme. Znači, sednu na bicikl, naravno oni sednu na bicikl, a istrčavaju svoje, pogotovo pa zaborave, pa istrčavaju boksere, pa istrčavaju pse koji inače imaju problema sa, ili buldoge i tako dalje. Oni su možda skloniji da budu malo, da se ugice, kako ja to kažem, a takve životinje nikada ne treba istrčavati, ni druge ne treba istrčavati, treba ih voditi, ritam im treba podesiti kada izlaze u šetnju, po tome kako je sunce, ako moraju da izađu, a moraju da izađu naravno i da obave određene fiziološke potrebe. Naravno, kada obave određene fiziološke potrebe, to treba pokupiti, postoje kesice, lopatice i tako dalje, to danas više nije problem, treba lepo to pokupiti, a inače životinje treba voditi uvek onom stranom ili ispod drveća, tamo gde ih neće direktno sunce pogoditi. Treba nositi vodu sa sobom u šetnju, ako je ta šetnja neka duža, sipati u dlan ako treba, oni će tu licnuti taman toliko koliko im treba ili jednostavno uzeti pa ih malo politi i osvežiti i tako dalje ako vidite, jer sam čula nažalost od veterinara sa kojima se družim i sa kojima razgovaram da donesu pse ili mačke ili druge životinje koje drže kao ljubimce, koji su doživjeli topotni udar ili su izvedeni u šetnju pa su ih istrčavali pa po najvećoj toploti pa onda dođu pa donesu životinju pa ne znaju šta je. Ako uspe reanimacija, ako uspe da rashlade tu životinju, onda je dobro. I ne treba da bude svađa oko toga. Životinje je možda čak nekad veća odgovornost životinje u stanu nego imati možda čak dete, da mi niko ne zameri, jer ta životinja u potpunosti zavisi od vas. Dete kako raste, otići će samo do slavine pa će uzeti vodu. Životinje u divljini isto tako će se snaći. Mačke, recimo, u gradu, one će se snaći. Pas, ako ima nekog učitelja koji luta ili odrastao na ulici, i on će se snaći. Ali pas koji je vezan za vas u stanu, on ne može da dođe do slavine ili do kada i da pusti vodu. Može u filmu, može, lepo je to. Može da se desi, eto, ako imate tu neku mogućnost. Ali nikada ne smete zaboraviti da vašoj životinji date svežu vodu, čistu vodu, više puta dnevno. Ne treba da bude ledena. Isto tako to i kod ovih drugih domaćih životinja, kod krava, kod svinje, tako, voda ne sme da bude ledena. Jer šta životinja radi kada počne da pije tu vodu? Prvo, koristi energiju, zagreva se, zato što greje vodu. Jer pokušava da zagreje, to, ako je ledeno, opet nije dobro. Znači, mora sve da bude negde na nekom, najbolje to bude mlako, iako ta voda nema dovoljno kiseonika, pa onda životinje piju. Znate, sve što je toplo ima manje kiseonika i vazduh i voda. Pa svi volimo to hladno, jer onda imamo taj utisak. Ali zamislite, verovatno ste primetili, ako popijete 2 čaše ledene vode, sigurno ćete se strašno preznojiti kada je ovako toplo. Jednostavno, naglo zagrejete organizam i ohladite ga i preznojite se. Što se tiče ishrane, sada primjer jedan, negde se vidi više se stavi možda detelina, negde možda više samo kukuruzno brašno, negde se određene ove kupljene hrane stavljaju, negde se više sipa vode, negde se dodaje mleko. Sad ta jedna ishrana i ujednačenost, da li treba malo bistriju hranu ili tvrđu malo hranu, to je isto vrlo važno.
Vidite, znamo kako to ide. Za sve domaće životinje važi, da kažem, isto. Svinje, recimo, su poseban slučaj. Ako ste pazili, ako ovi vaši gledalci su vratili pažnju kada sam rekla, tamo gde se nalaze pojilice, treba se nalaze i hranilice. U Norveškoj imaju taj sistem da imate hranilicu i dve pojilice sa strane. I onda svinje izabere. Znači, tu je suva hrana. Onda ona izabere jednostavno, gurne njuškom, pusti vodu ili ne pusti vodu i jede onako kako hoće. Pojede suvu hranu, pa onda ode na tu pojilicu, odnosno sisaljku, jeli, i pije vode koliko želi. Isto tako, naravno da ona hrana koja je pomešana sa tečnošću, recimo da ima u sebi više vlage, ali to nije voda. Čovjek, kažem, mleko ili tečna hrana nije voda, nije nešto što će vas rashladiti. Voda je život. Ako se zgusne krvi, da kažem, ako ne pijete dovoljno vode, ako ima 20% nedostatka, jer se ne bih htjela sa tim procentima, ali ako drastično smanjite unos tečnosti, ne tečne hrane, nego tečnosti, a najviše vode, imat ćemo velikih problema. Zašto još krv služi? Služi kod sisara za hlađenje organizma. Kako prolazi kroz organizam do periferije i kako se vraća natrag, tako rashlađuje organizam. I zato i nosi, naravno, hranljive materije, elektrolite i tako dalje. Zato je to veoma važno. Tako preporučujem, ako iko može ili ako se može, da se, ako nemate zelenu hranu, znači, ne znam, detelinu, travu, travnu smešu, znači ta sočna hraniva, onda dajte ono što imate, ali obezbedite da životinja može da pije po volji. Znači, to je osnova svega toga. Životinje inače ne vole da im se svaki dan menja hrana, one najviše vole da jedu ono što su, da kažem, jele u zimu, vole to da jedu i leti i da im se ne menja mnogo taj njihov, to je neki njihov ritam, ritual, ona tačna zna kada ustaje recimo krava, onda jede seno, tako ustaje, pa posle toga kada se pomuze ili za vreme muže dobije koncentrat, posle toga dobije silažu. E, za tu silažu, to je isto tako konzervisana hrana kao i kobasica, u našem slučaju. Znači, ako možete, izbegnite ili smanjite unos silaže, jer silaža, varenje silaže, troši, odnosno zahteva veću količinu energije i samo to varenje podiže temperaturu tela. Tako, znači, treba pokušati onda da se unese malo neke druge hrane, ako je moguće te neke zelene hrane, trave, ako mogu malo da izađu da pasu i tako dalje. Prašina. Brišemo, ne brišemo, kažemo deci, oko kaveza obriši ili tamo u ormariću, pazite, vodite računa. Jedno upozorenje, kako roditeljima, dekama, bakama, tako i deci. Kavez, ptičice, brisanje, higijena, što je vrlo važna. Pogotovo sad pričamo zato što je visoka temperatura i u sobi van. Molim vas i to. Pa vidite, ta higijena, i kod, da kažem, ako ptičice, kod sebe mora biti primerena, mora se svaki dan to uraditi. Ali, mora se paziti jer i ptičice, isto kao i mi, nama opada kosa, pa opadne kod laka, pa trepavice i tako dalje, i ptičicama opada paperje, pa onda one isto tako, jeli, da kažem, ajde, i piške i kake, i na sve to mora da se pazi. Kada se menja, da kažem, što god se stavlja, ispod ili se izlači rešetka i tako dalje, uvek mora da se obrati pažnje, ne mora baš punim plućima da se udiše ta prašina koja zapravo može da izazove određene alergije, pogotovo kada se radi o papagajima, to ne treba nikoga da uplaši. Ako vi svoje životinje redovno negujete, ako svaki dan odradite higijenu, promenite vodu, promenite hranu, promenite papir ili svejedno što god im stavljate ispod, vi nećete imati nikakav problem. I ta prašina koja se nalazi oko kaveza, treba da imate nešto na čemu će taj kavez da stoji. I nemojte da vam smeta ili da
vas muči neko ko će doći u goste pa kaže jao šta će ti toliki veliki kava za jednu tako malu ptičicu, recimo. Kavez mora da bude primeren ako već morate da držite tu ptičicu u kavezu, ili papagaj i tako dalje, onda neka taj kavez bude toliko prostran da ona ipak može da zaleprša makar malo po tom kavezu, isto tako da stavite igračku i naravno zato ja preporučujem i ljudima koji imaju druge, ove, ajde da kažem, domaće životinje, pse, mace, ne znam, sve ono što može da se drži danas u kući, da im neka, da ne bude da ta životinja možda bude samo, ne daj Bože, u kupatilu ili u kuhinji, ili, ne znam, u predsoblju, neka bude čitav stan njihov. To isto kao kad imate psa čuvara, pa morate ga mora da upozna on čitavu teritoriju, to je sve njegovo. Životinja će uvijek da debere neko mesto, neki ćošak, gde će da provodi svoj dan, da li će to biti uz vaše noge, posle kada mu to dosadi, on će da ode da spava. Zato ljudima koji imaju ptičice ili imaju tako neke životinje, isto tako koji imaju akvarijume sa kornjačama, i na to mora da se pazi. Da im se menja redovno voda i da se pazi, jer ta voda može da bude veoma, ajde da kažem, opasna, a ne mora ako vodite redovno, da kažem, gledate na tu zoohigijenu. To je u stvari jedna preventiva da svakom bude dobro. Mi vam se zahvaljujemo u ime naših gledalaca i posebno male dece, dece srednjoškolaca koji nekada i zaboravljaju svoje kućne obaveze, da obave, a u korist kućnih ljubimaca. Sada na početku leta, jer evo, bit će treći dan leta kako se emituje ova naša emisija, a mi smo baš na početku 21. juna to i snimali. Vama veliko hvala što smo na početku letnje sezone, a i najavljuju još veće vrućine tokom jula i avgusta, eto, podarili savet. Savet para vredi. I naravno, ja, i vi i mi očekujemo da će se mnogi pridržavati toga. Jer mnogima tu zavisi i dohodak, a mnogima zdravlje, a posebno zdravlje dece kod kućnih ljubimaca. Ja vam ponovo u ime svih naših gledalaca zahvaljujem na svim ovim savjetima, u nadi da ćemo se mi u perspektivi viđati. Kao što sam i rekao, eto, vi ste bili učesnik 275. emisije Zemno znanja u proteklih 9 sezona. Hvala i doviđenje. Hvala i vam. Dragi gledaoci, počinje zvanično leto. 21. juni. Da, tada smo snimali emisiju, danas je nedelja, 23. Nailaze letnji dani. Vi ipak i radi zdravlja i radi opšteg raspoloženja prihvatite sve ono što vam je u smislu savjeta rečeno. Ništa vam u ovoj emisiji nije nametnuto. Niti vam je prstom prećeno, niti je udarano rukom o sto. Mora se tako i tako uraditi. Ne. Branislav Pantelić je lepo kao jedan iskusan stručnjak sugerisala ono što i treba. Jeste. I to je nauka. Ponašanje u svim periodima, letnjim, zimskim, jesenjim, prolećnim, prema životinjama. Posebno prema kućnim ljubimcima. Naravno, u nadi da su ovi savjeti svima vama dobrodošli, mi vam želimo prijatno nedeljno popodne uz pasku kafu, u nadi da ćemo se i dalje slušati. Naša posljednja emisija bit će 7. jula. Tada će naići letnja pauza i ponovo ćemo se viđati sredinom septembra. Ne zaboravite, 21. jula bit će Bikovačke seoske sportske igre. Uvek su posećene, zanimljive i naravno to je ono što se i voli. To su obične sportske igre gde učestvuju isključivi amateri. A kada su amateri u pitanju, vi znate da je to istinska ljubav u sportu i borba za uspeh.
Još jednom, prijatno nedeljno popodne uz Pasku kafu. Doviđenja.